podrške u oblasti javnog turizma organizuje regionalna razvojna agencija JUG u saradnji sa gradom Pirotom i turističkom organizacijom. Razumeo Maju i kolege iz RRA JUG, vi ste prva grupa ljudi koja će biti upoznata sa ovim, da je interesovanje veće. I to otprilike zaista izaziva kod mene lično neku vrstu zadajnosti od napora svih zainteresovanih strana i veoma odlučna politička podrška. Što se tiče grada Pirota, vi ćete tu podršku imati. Ova prezentacija, odnosno ovaj sastanak, jeste dokaz da ta podrška postoji. Pozivam vas da, to sam rekao i u medijima, možda je malo neprikladno poređenje, ali vas pozivam da projektne aplikacije, ne samo za IPA, da li je za prekograničnu saradnju, da li je u republičkim fondovima, drugim fondovima Evropske unije, ne smatrate radimo se da pokrenemo onome što imamo, da potražimo interesantne mesta u našem okruženju, odnosno i da zaključimo da su neka mesta koja smo imali tu već stvarno bila lepa i da iskoristimo tu.